Hvala što ste došli. Ja sam danas pozvao sve medije da odgovorim na laži i neistine koje je naš narodni poslanik Radmilo Lale Kostić iznosi u medijima, a vezano za rad direkcije, odnosno za rad ljudi koji rade u ovoj uglednoj ustanovi, odnosno uglednom javnom preduzeću. Danas je na konferenciji za novinare rečeno da je projektna dokumentacija za izgradnju ulice Milivoja Manića u Pirotu dva puta plaćena. Projektna dokumentacija je ovaj dokumenat koji je uradila Direkcija za izgradnju opštine Pirot, znači nije plaćena ni jedan dinar, a kamoli da je plaćena duplo. I ja se pozivam na reči našeg narodnog poslanika, neka dođu institucije da provere, da vidimo ko u ovom gradu laže, a ko govori istinu. Malo edukacija za narodnog poslanika, pošto vidim da se ne razume u realizaciju projekata i šta se kako dva puta plaća. Ako on zna o načinu dva puta plaćanja, mi to ovde u ovoj direkciji ne znamo. Što se tiče ulice Milivoja Manića, dokumentacija je urađena besplatno, platili smo nadzor nad izgradnjom objekta, platili smo tehničku kontrolu i samu fizičku realizaciju, odnosno ugradnju svetiljki, ugradnju stubova za rasvetu i tako dalje. O nikakvom duplom plaćanju se ovde ne radi. Da li on to loše video jureći tim nekim brzim vozovima kojima kaže da jure po Srbiji vozovima i automobilima, pa nešto čuje duplo ili uopšte ne vidi, ali dokumentacija postoji, neka dođe, neka proveri, ali apsolutno nema smisla da iznosi laži i neistine o ljudima koji ovde pošteno rade. Mi imamo čime da se pohvalimo, kazat ću i to, a voleo bi da se on pohvali šta je uradio za dve godine za ovaj grad. Što se tiče basnoslovnih para koje direkcija naplaća od naših sugrađana, prošle godine je naplaćeno od fizičkih lica 3 miliona i 700 dinara, naknada za uređenje građevinskog zemljišta i u 2015. 2 miliona i 200. To je negde oko 6 miliona dinara naplaćeno od fizičkih lica, što je manje samo od rekonstrukcije ulice Rogoz, koja je koštala 7 miliona dinara. Što se tiče rada direkcije, mi zaista imamo čime da se pohvalimo i posao direkcije za izgradnju opštine Pirot upravo jeste rešavanje infrastrukturnih projekata. Mi se ne bavimo nikakvom šoder kampanjom, radimo ono što smo dobili kao plan i program za realizaciju od strane lokalne samouprave. Znači, izgradnja i rekonstrukcija ulica u gradu, prema selima, izgradnja novih objekata kao što je most, bazen, omladinski stadion i tako dalje, rekonstrukcija javne rasvete, izgradnja inkluzivnog parka za osobe sa invaliditetom, održavanje dečnih igrališta, održavanje i plaćanje javne rasvete i tako dalje. Znači, jedan širok dijapazon obaveza koje mi ovde imamo. Na kraju radi se o velikim parama koje su nama poverene, negde oko 300 miliona dinara godišnje za realizaciju infrastrukturnih projekata koje mi uspešno realizujemo. Očekuje nas još nekoliko velikih projekata, kao što je izgradnja vodovoda do sela Ponor. Ja ću biti ponosan kada taj posao uradimo i pokažemo da nema sela u ovom gradu koje neće imati vodu. Veliki problem tih meštana biće naravno rešen. Most je završen, da se nekome sviđalo što je završen ili nije, da li je previše nagnut ili premalo, most je urađen u skladu sa projektnom dokumentacijom, bazen se gradi u skladu sa projektnom dokumentacijom. Što se tiče izjave i laži da bazen na 70 mesta teče, to je totalna i notorna laž. Bazen Skaškoljka ima problema na tri spoja gde voda curi, 12. dolaze ljudi iz Italije, iz Mirte, koje treba da gradi isti ovakav bazen u Beogradskoj areni za održavanje budućeg prvenstva, pogledaće bazen i u roku od 2-3 dana biće rešen. I nije to jedini problem na bazenu. Na bazenu još ima nekih problema. Evo, kazat ću narodnom poslaniku da sonda koja treba da dovede vodu do sterilnog nivoa trenutno ne radi. Biće popravljena. Još uvek smo u fazi ispitivanja sistema i dopuštanja objekta u rad. Svi sistemi će biti ispitani, ispravni i bezbedni za dalju upotrebu. Znači, ja pozivam narodnog poslanika
da dođe, da pogleda dokumentaciju. Ako ima bilo kakvih neispravnosti u ovom preduzeću, ja sam naravno odgovoran. Pa to već svi znaju. Bazin je kasnio iz više razloga. U fazi izgradnje došlo, imali smo dva izbora, takođe došlo je do promene nadležnosti ministarstava koje su pratili samu realizaciju projekta. Potpisan je ugovor sa Ministarstvom omladine i sporta, zatim Ministarstvo građevine, pa onda prostornog planiranja i tako dalje. I sve su to neki problemi koji su dovodili do toga da do formiranja nove radne grupe koja bi gledala dokumentaciju prolazilo je po nekoliko meseci. Apsolutno ne mogu da podnesem ni jedan promil krivice zbog čega bazen kasni ili da je lokalna samouprava kriva što realizacija bazena kasni. Problem je kod ministarstava koja su u fazi izgradnje menjala radne grupe, nedostataka novca i sada trenutno imamo problem sa finansiranjem iz razloga što Fond za razvoj u toku godine nije do sada obezbedio pare, nisu sproveli javnu nabavku i tako dalje, ali to će biti naravno rešeno. Na kraju dobijamo objekat koji će biti jedini od Niša do Sofije ovakvog kvaliteta, a ovakav kvalitetan objekat na Balkanu ne postoji. To su rekli svi koji grade.